Moj komentar je da ta konferencija, da su sazvali nelegalna lica i što se tiče opštinskog odbora, odnosno gradskog odbora Subnora Pirot na čelu sa Ivanom Milanovićem. On je običan građanin, nije ni član. Dobro, to ste rekli i? I Svetozarević Dragan, isto koji je raspušten i određen je koordinator. Znači, neovlašćena, nelegitimna lica. A to je Milan Petrović iz desnice. Tu je bio... Zato što su oni članovi, mi nismo članovi nijedne partije, može da bude kod nas svako član, ali mi smo van partijska organizacija. Dobro, kako komentarišete ovo malo pre tamo na kiši, smrzli smo se. To mi je juče poslao ovaj iz opštinskog odbora Babušnice. Hoće da, i on se ograđuje. Zaustavi se obraći. Pa komentarišem da su to gluposti najveće što može da se... Da on odradi, a sigurno od njega uvek se može očekivati, jer on uvek i obija svake godine i dom na Vrelu, jako je njegovo vlasništvo i koristi ga za svoje... Dobro, za ovo malo pre šta kažete? Pa za ovo ja nisam sve pratio, ali on je pretio od Vučiću pa do ne znam koga... On hoće da... Da zaustavi saobraćaj na autoputu Pirot-Niš i tako dalje... Ali to su da spreči prodaju. I da spreči prodaju. Kakvu prodaju da spreči? 1. maj je vlasnik, prema tome on raspolaže sa svojom imovinom. Gradski odbor ima, kao što sam rekao, 700 ukupno kvadrata, računajući ti dom na Vrelo. Pregovori sa opštinom su u toku. Čekamo odgovor Ministarstva za životne sredine. I evo sutra idemo za Beograd povodom toga na razgovor sa... Subnorom Srbije. Znači ovo maločas za vas je gubljenje vremena. Gubljenje vremena i ne znam... Ja sam namjerno išao da to snimim, da pokažem narodu šta je i da potom dobijem i vaš odgovor. Gubljenje vremena od običnih građani koji ne bi trebalo to da rade.